Prvo ću da čestitam Zvezdi na i kolegi Božoviću na zasluženoj pobedi. Očekivana utakmica u kojoj je Zvezda dominirala. Mi smo imali pravo na neku svoju nadu i na želju da nametnemo neku našu ideju u igri i da pokušamo da iskoristimo neke nedostatke možda koje Zvezda ima, a neke naše kvalitete da prikažemo. Mogu da kažem da sam solidno zadovoljan onim što je bilo u prvom poluvremenu. Imali smo par situacija da smo mogli da ugrozimo Zvezdu. Zvezda je imala opet svoje šanse očekivano. Zasluženo je povela 1-0. Drugo poluvreme je bilo još dominantnije kada je Zvezda u pitanju. Pogotovo je rešeno bilo sve pošto smo primili gol već početkom drugog poluvremena, tako da jednostavno nije bilo ni snage ni energije da se uđe u neku neizvesniju utakmicu. Pouka nama jeste generalno da ukoliko želimo i da uđemo neki put u neku ravnopravniju utakmicu sa Zvezdom ili sa nekim klubom tog kvaliteta, moramo da budemo i hrabriji, moramo da budemo drčniji, moramo da budemo sportski bezobrazniji, ali šta je tu je, nije prijatno izgubiti, naravno, bez obzira što je to Zvezda u pitanju, ali nama preostaje samo da se odmah okrenemo sledeći utakmici protiv Metalca, koje je sigurno, može se kaže, i verovatno jedna od presudnih za ono što je nama cilj za ovu polusezonu, a to je ulazak u play-off. Ja još jednom čestitam Zvezdi i poželeću i kolegi sve iz Zvezdi sve najbolje u nastavku prvenstva. Pa ništa, mislim da je utakmica bila napeta do onog momenta dok mi nismo postigli drugi gol, onda posle toga rutinski smo to priveli kraju. Imali smo nekih šansi koje nismo iskoristili u prvom poluvremenu i sreća je da smo otvorili utakmicu u 30. minutu, inače da je ostalo 0-0 na poluvremenu, mislim da bi bilo mnogo teže da pobjedimo. U svakom slučaju najvažnije je bilo da upišemo nova tri boda, nastavljamo put ka novoj tituli. Mislim da je utakmica bila fair i korektna. Možda je teren malo bio prebrz za naše uslove. Obično nismo navikli da igramo na ovakvim brzim terenima. Kiša ga je napravila brzim i malo je bilo tehničkih ovih problema, ali u suštini treba da budem zadovoljan jer smo stvarali dosta šansi i bilo je dosta lijepih akcija. Mislim da smo se posle onoga šoka i preokreta u Novom Sadu na pravi način predstavili večeras sa našim vjernim navijačima i zahvalio bi se ovim ljudima koji su došli po ovom hladnom vremenu da nas podrže. Pa znate kako, Ruiz je dobar igrač, on je tamo negdje u januaru bio u Kostarici i bio je sa reprezentacijom, ne znamo ni koliko je trenirao, ni šta je trenirao i mislim da on još uvijek fizički nije onako kako on može, ali on je onaj igrač koji mnogo obavlja defanzivnih zadataka, mnogo pomaže odbrani, tako da normalno da očekujem i od njega i od čitavog tima da igra još bolje. Ali mislim da mu je gol psihološki će mu sigurno doprinijeti da podigne nivo svoje igre. Da. Pa Kanga je takva vrsta igrača koju ne možete uklopiti ni u jednu šemu. On je igrač koji ima ogroman radijus kretanja i koji trči jednostavno, kad bi mogao jednu loptu da damo njemu, a drugu loptu ostalim igračima. Ali sigurno da je to on igrač koji upada u oko.